Dobrodošli na kanal Darko Patić. Evo danas da pričamo o kvalitetnim audioelektrolitskim kondenzatorima. Šta znači kvalitetnim audioelektrolitskim kondenzatorima? To znači da su to kondenzatori neke, znači elektrolitski kondenzatori isto koji ovi obični, samo neke više klase. Ja sam naručio preko eBay-a pre jedno dva mjeseca i stigli su mi elektrolitski kondenzatori. Pogledajte kako oni izgledaju. Znači ovo je Nichihon ili Nikihon, kako ga ko zove. Znači oni su zlatni bukvalno. I mora na njima da piše audio ili nešto slično tome kako bi se oni razlikovali. Po čemu je opet da prepoznate kvalitet, oni su bukvalno, znači ovako sam ih dobio isto, oni su bukvalno malo teži, znači tačno se vidi kvalitet izrade, malo teži su i ove nožice su onako niklovane, da kažemo. Znači baš je onako, vidi se da nije običan elektrolitski kondenzator. Isto tako i cena mu je dosta veća, tako da za 10 komada od 100 mikrofarada na 16 volti platio sam nekih 13 eura, što i nije malo, s obzirom da ovo možete da kupite za 2 eura ili 1 euro na AliExpressu, znači 10 komada, bukvalno kupite za 2 eura. Ali taj za 2 eura i ovaj za 12-13 eura ne može da se mere. Kvalitetni audio elektrolitski kondenzatori su takvi elektrolitski kondenzatori koji se upotrebljavaju u audio uređajima. Znači, pojačala neka vrhunske klase, neka predpojačala i tako dalje. Znači, gdje je potrebno dobiti veoma kvalitetan zvuk, vi morate imati kvalitetne elektrolitski kondenzator, između ostalog. Znači, morate imati i kvalitetne otpornike i tranzistori, sve to. Međutim, elektrolitski kondenzatori su bitan faktor za takve uređaje. Naravno da ove elektrolitske kondenzatore neću koristiti u servisiranju, ali ovaj, znači servisiranje televizora, ne znam, ajde računara manje više, tu sve zavisi, tu može da se izvuče neka cena, ali recimo popravke televizora, popravke ovih ploče za veš mašine, sudo mašine i tako dalje, elektronike, tu svakako neću koristiti kondenzator. Zamislite, zamenite 5 kondenzatora, to je već ono, ako računamo po euro, to je već 5 eura samo za kondenzatore. Tako da to nije isplativo, eventualno ako bi neko platio to, ali opet s druge strane, gledano zbog čega bi to neko radio. Kad sam taj uređaj nije kvalitetan i košta ono par stotina eura, tako da u taj uređaj nisu ni fabrički ugrađivani ti kondenzatori. Znači, što se tiče samih elektrolitskih kondenzatora, oni imaju neku posebnu boju, ili su zlatni, ili su ovaj, onako metalik neke boje, znači nisu obično obojeni, nego su uglavnom ili metalik, i tačno po težini se vidi da su oni kvalitetni. Mora da piše na njima audio, moraju da imaju neku, da kažemo, tu ne mogu reći serijski broj, ali tako nešto, u smislu da možete da nađete na internetu da takav kondenzator postoji. Obično su oni Chemicon, Nikihon, Rubicon i tako tih proizvođača, oni zaista prave vrhunske kondenzatore. Naravno ima tu i drugih, ima i neki Elna kondenzator, nisam iskreno čuo za njih, ali video sam da prave baš vrhunsku klasu za neke. Znači, za neke uređaje, to sam baš isto čitao. E sad, što se tiče audio uređaja, ih nisam mnogo popravljao, ali da bi vi dobili vrhunski zvuk, vi morate da imate i vrhunske elektrolitske kondenzatore. Nešto sam čitao na internetu isto da, opet, za te kondenzatore postoji kopija, morate voditi računa. Znači, vi ne možete nikih onda kupite za 10 komada, lupam za 2-3 eura, to nema šanse. Znači, samo jedan komada ovaj, maltene je euro i nešto. Tako da to opet gledajte da vam bude neka orijentacija. A opet, da li ćete biti prevareni ili ne, ne bi trebalo ako je na njima ugravirano audio.
ako vidite da je drugačiji. Pri merenju oni opet imaju mnogo manju otpornost nego ovi obični kondenzatori, ali opet postoji low SR kondenzatori, a postoji i ovi ovako, znači audio. Obično su uglavnom low SR, sad sve zavisi kako koji uređaj koristio, gde su se koristili, ali uglavnom znači ti audio uređaji moraju da budu specifični. Znači kad vidite taj kondenzator, vi vidite da on kvalitetan. Znači bukvalno je to, da kažemo, neko merilo. Ja ću sada da pokažem neke vrste tih kondenzatora na računaru da vidite, pošto nemam, ovo su mi tek prvi, da kažemo, audio. Ovi su baš zlatni, odmah čim sam dobio, video sam da su vrhunski. I premerio i video koliko je velika razlika. Znači, na njima uvek mora piše 105 stepeni. Pa hajde da vidimo samo kako oni izgledaju, koji tipovi postoji i neke cene. Sad ćemo da vidimo neke vrste kondenzatora, kako da ih prepoznate i uopšte na šta da obratite pažnju. Znači, evo na primjer ovaj kondenzator, ovo vam je britanski original Audio Not Music, vidite. I onda ovde lepo mora da piše Audio AN, to je ta firma Audio Not, ali vidite koliko je komad, 22 mikro 100 volti, ja mislim da je ovo za jedan komad $19. Znači ovo svakako ne može da bude kopija i ne može da bude loše. Znači Audio Not ima stvarno vrhunske kondenzatore, ja čak mislim da je to firma, ili je firma Kazesovo, sad stvarno nisam siguran, ali Audio Not, gde piše to, znajte, vidite kako su pozlaćeni, ono metalik žuta, nije obična. I samim tim kad kupite taj kondenzator i kad uhvatite u ruke, vidite da je to stvarno kondenzator, da nije glupost neka. Tako da ovo ne znam da li je za par ili za koma 20 evra, ali samim tim što je na 100 volti, moguće da je za komad, nisam siguran. Zatim možemo, vidimo, evo vidite ovde se bolje vidi, Audio Not 16 volti, 4000 700 mikrofarada, ovo je isto profesionalno, ovo je pozlaćeno, vidite kako se sija. Ovo su profesionalni elektrolitski kondenzatori, odnosno stvarno dobri elektrolitski kondenzatori. Zatim imamo, evo ovo na primjer, ovo kad vidite, Made in Germany i Mundorf, Mundorf je isto firma koja pravi ekstra kapacitete, odnosno ekstra elektrolitske kondenzatore, ovo ne može da bude loše. Mislim, samim tim vidite i sami kada uzmete taj elektrolitski kondenzator i kad vidite koja je to izrada i šta ima napisano na njemu, ovo znači se razlikuje mnogo od onoga što kupimo u Beogradu u mnogim prodavnicama. Evo recimo Elna ima ovako nešto, Audio Elna. Ja nisam iskreno čuo za, ovo je neki 10.000 mikrofarada, verovatno mrežni, na 80 volti, verovatno idu dva, su neki, čini mi se, možda za američko tržište, ali nisam siguran. Elnu nisam, znam da ima kopiju Elne, ali Elna Audio nisam nikad kupovao, tako da ne znam kakvi su, ali verujem da su ovo vrhunski kondenzatori, jer su mnogi hvalili na internetu, to sam video isto. Rekao, eto, čisto da pokažem to. Ali vidite, svaki ima audio. Evo taj Nikihon koji ja volim da uzimam. Vidite koje je to. Znači, to su stvarno, pogledajte ove pozlaćene kontakte. Ovo je stvarno, kad vidite kondenzator, ali ovo i košta, ovo nije jeftin uopšte. Naravno, opet kažem, evo to je. Piše lepo Nikihon, Nikihon, kako ga ko čita, ne znam stvarno kako je pravilno, ja kažem Nikihon, znaju prodavci kad tražim šta tražim, vidite ovde piše super, 22.000, 80 volti, mislim da je to sve za mrežu, za visoki taj napon, idu dva sigurno u paru, u primjeru mreže, ali ne mora da znači, ali uglavnom je to taj neki napon. I recimo, evo, video sam i ovde, na ovom sajtu, vidite, piše dva komada Made in Japan, Nippon Chemicon, Yamahini kondenzatori, 5 eura, odnosno
da kažemo 6 dolara je komad i piše Yamaha. To sve što vidite da piše Yamaha, da piše ovaj Japan ili tako nešto, to verujte mi da je vrhunski kvalitet, znači da piše Sony ili nešto. Takvi kondenzatori ne mogu da budu ni jeftini. Što se tiče kondenzatora, još bih napomenuo da možda možete u Beogradu da nađete kod Gaje u Balkanskoj 35. Gaje je inženjer elektronike i jako dobar poznavalac elektronike. On u suštini, ja kupujem kod njega često i u suštini on ima, da kažemo, te japanske kondenzatore, a na drugim mestima zaista nisam vidio ovako po Beogradu u prodavnicama da tako nešto drže. E sad, ovo eBay ima, ali opet kažem, vidite cenu, kad vidite da je to 20 dolara za par komada, to znajte da mora da bude original. Ili možete jednostavno, ako nije original, da reklamirate i da ne dobiju novac, da kažu da ni. Uglavnom neće da pošalju bofl robu, osim ako očekujete da kupite Nikihon za 1 euro, to je već nešto drugo. Tako da eto, tu je neki video snimljen za kvalitetne elektronske kondenzatore. Ako niste sigurni koji su kvalitetni, nadam se da sam nekome pomogao na koji način da prepozna kvalitetan kondenzator ako želi za audio uređaje da ga upotrebljava. Za ovako ostale servisiranja tako tih jeftinih uređaja, to po meni nije ni isplativo, iskreno. Tako da, to je to što se tiče ovog videoklipa. Hvala puno što ste gledali ovaj video i do sljedećeg nekog videa. Pozdrav!